Aleksandra Prijović i Filip Živojinović očekuju ćerku, tvrde domaći mediji. A posle saznanja o polu par ne skida osmih sa lica, jer posle sina Aleksandra ćerka im dolazi kao šlag na tortu. Nema ništa lepše nego imati i dečaka i devojčicu. Pevačica je nedavno potvrdila lepe vesti i otkrila da se nakon koncertne turneje i saznanja da očekuje drugo dete na neko vreme povlači sa scene, dok izvor blizak bračnom paru otkriva da će njihova porodica postati bogatija za jednog ženskog člana. Aleksandra nije želela da krije lepe vesti zato što i Filip i ona smatraju da su deca najveće bogatstvo. Srećni su i sasvim je prirodno što su poželeli da dobiju još jedno dete. To neće usrećiti samo njih i njihove porodice, već i sina Aleksandra, koji im je često govorio o tome kako bi želeo da dobije brata ili sestru. Nedavno su saznali da prije nosi devojčicu, ali za sada to znaju samo najbliži. Tu vest još uvek ne žele da objavljuju zbog malera, ali i zbog njenog povlačenja iz javnosti. Inače, i Filipova maćeha, Lepa Brena, nedavno je govorila na temu pola bebe, te je istakla da svi priželjkuju curicu, budući da se u porodici Živojinović rađaju samo muška deca. Pevačica Aleksandra Prijović, koja je nedavno završila turneju Od istoka do zapada, u sklopu koje je održala 63 koncerata, oglasila se sa najlepšim vestima. Aleksandra i njen suprug Filip upriličili su žurku za najbliže i tom prilikom im saopštili da čekaju drugo dete. Ova vest obradovala je sve, a pevačica je i ranije pričala da joj je želja da dobije drugo dete i da bi voljela da to bude devojčica. Da je moja porodica uvek dobro i voljela bih, ako ne sledeće, pošto sada dosta radim, da dobijem ćerku. Ja bih voljela devojčicu. Mislim, najvažnije je da je dete živo i zdravo i da sve bude kako treba, ali kada bih mogla da biram, voljela bih devojčicu. To je lepo, imati i dečaka i devojčicu, rekla je pevačica nedavno govoreći o svojim daljim planovima. Lepe vesti pevačica je potvrdila kratko. Tačno je, hvala na čestitkama, rekla je Aleksandra za medije. Aleksandra, ideš na zasluženi odmor. Kada očekujemo tvoj povratak na scenu? Ne znam. Kako ćeš proslaviti, kaže ti nama sada ovo sve kraj, sve. Šta ćeš prvo uraditi kada dođeš? Kući. Zagrliću Filipa Jankovića. I naravno moje porodice ovde i sada ćemo svi doći na kući. Bilo 63 koncerta na turneji. Koji je onako bio neki, da kažem, najemotivniji trenutak tokom svih ovih godinu i po dana i neki najteži za koje možda mi nismo? Ja sam više puta rekla da mi je jako teško da izdvojim, zato što svaki grad i država imaju neku svoju emociju, neku svoju priču, uvek je drugačiji doživljaj na svakom koncertu, pa je jako teško to izdvojiti, ali uvek je onaj prvi poseban. Samo to mogu da kažem, jer nikada neću zaboraviti trenutak kad sam trebala da izađem. Ajmo, nazdravimo! Ajde. A gde su čaše? Iz flaše. Ti u vispa! Iz flaše! Zamisli da mi pogodi prišla čaša. Na kraju. Aha, pišu. Kako ste mi vi, jeste umorni? Ne, mi bi mogli još pet. Mi biste mogli još. Možeš ti da... Bila dobra žurkica. Žurkica bila sjajna. Mislim, žurkica, po znacima navoda. Hvala. Mogu da ti kažem da baka nije stala. Baka videla sam. Baka nije stala. Baka nije gasila celu noć. Celu noć je igrala. Videli smo i Filipova mama Julijana. Jesu, Zorica. Da. Pa, znate šta? Možda nešto što, reći vam nešto što možda niste znali, ali ja sam se potrudila na svakom koncertu da ispuštam svakog gosta, moji prijatelji, ljude koje poznajem, da im obezbedim lepa mesta i ja na svakom koncertu znam gde ko sedi. Videli smo. Bukvalno na svakom i uvek znam u kom pravcu da gledam. Videla sam, naravno i znala sam ko će večeras biti sve ovde i uvek mi je to najemotivnije, zaista kada vidim svoju porodicu, svoje najbliže, kako su srećni, koliko su ponosni. U to ime živeli?
Živeli, a čekaj, nisu svi dobri. Evo sekunda. Blaško, slabo točiš. Blaško, organizovao si ovaj koncert, sve perfektno i sad treba tu na... Sad kad treba se pokaže da si... Ajde, ko nije dobio? Da se podmašemo oni. Je bilo neki teški trenutak na turneji za koje mi recimo nismo znali? Znam da se nekoliko puta pevala bolesna, ali si to stojički izdržala. Pa jesam, pa dobro što sam. To se najde. Bitno je uvek da bude lepo, a ja dam svoj maksimum, pa sutra kako bude. Aleksandra, da li si čula sa Brenom, kako je ona? Moram da vam kažem da mi Brena poslala danas poruku pre nego što sam došla ovde. I rekla sam da imam neverovatnu tremu. A sada kada bih vam pustila voice koji mi je poslala, neću vam pustiti, ali ću vam reći da mi je njena poruka jako značila. Ja sad možemo svi da nazdravimo. Tako da snimimo to. I velika podrška i nešto sam, imala sam tu neku strašnu tremu. Ti ovako nazdraviš. Imala sam strašnu tremu, a ona mi je pomogla da se saberem, da dođem sebi, rekla je pa čekaj toliko koncerata. Ajde, kaže, samo napred i razvali večeras. Ništa. Eto, pa čekaj, sad ću da nazdravim se. Pa ti mi mogu sa plašom. Želimo te novu turneju, još bolju. Pa ako Bog da. Mnogo te volimo. Ja vas volim. Hvala na saradnji. Želim da vam kažem jednu stvar, a to je... Živela. Živeli. Da vam se zahvalim na podršci svih ovih meseci. I godinama unazad ste bili tu uz mene, ali posebno ovih 15 meseci što ste bili moja podrška, što ste pisali lepe stvari, ne morate uvijek pišete lepe. Pišite malo one ružne više ljudi, vole da se čitaju to. Šalim se, hvala vam na lepim tekstovima, hvala vam na podršci, hvala što ste bili tu da me podržite. Uvijek sam tu za tebe. I da ovo uđe u istoriju. Ovo ulazi u istoriju. Ulazi definitivno. I rekord, večerašnji rekord. Živele. Živeli. Nije pivce, ali može. Nije pivce, pa mu. Jedan testament, samo repuješ. Može, šta hoćeš. Želja moja jedina, još piće ili dva, zaboravit ću da te nema, da si ikad bio moj, preživet ću i to, što moja ljubav sad je njena. Želja moja jedina, kunem ti se ja, zaboravit ću sne tvoje. Kada raskineš sa njom, dođi ponovo, da čuješ kako stvari stoje. Željo moja, prekasno je. Imamo trubače, napolju. Samo trubače da nam sviraju ovdje. Imali smo na prvi trubač. Kad nas se zaosjećamo sa cvinom, niko ljudi, u jednom trenutku reći ti na glas pevanje i oni su krenuli svi u glasu pevaju i nisam vidio kako sam... Sad je bila publika iza tebe. Ja sam mislila da ćeš ti večeras više da plačeš, da ćeš šta da ćeš da plačeš. Ti si bila... Pa nisam mnogo. Ja sam. Ja sam mislila večeras. Nisam mnogo. Znaš zašto nisam mnogo plakala? Zato što sam preplakala ceo dan. Preplakala sam, a jako mi je emotivno bilo isto kada... Mislim, plakala sam, na primjer, već 3-4 puta do tog trenutka i onda na sve to kada mi je Lazar rekao saberi se, znači više nema plakanja, 10 puta skidam šminku, brišem, pa ponovo i tako iz početka. I na sve to, taman kad sam došla sebi, ulazi Filip, nosi buket sa porukom i ja sam mi objavila na Instagramu tu poruku i kad sam to videla, plače on, plačem ja. Tako da sam se ja isplakala, ljudi. Šta je napisao Filip? Zato nisam plakala mnogo na bini. Šta je napisao Filip? Pa objavila sam na Instagramu, da, objavila sam, da. Dule na koncertu živo nije mogla... On nije video, da. Nije radio internet. Nije radio internet. Koliko je ljudi bilo... A onda, posle ko si Filip, ko sam ja. Ko si da smo obadali? Znači, gde ste vi stajali? Imali ste super. Je li bilo okej? Super, sjajno. Ali čuli smo da je mnogo teže napraviti ovo da cela, mnogo teže, duplo čak teže nego, jel da? U kom smislu? Pa teže se organizuju, da bude cela tribina. Mi smo želeli, kada smo odlučili da pustimo ostatak karata u prodaju, mislim celu arenu, želeli smo da bina bude na sredini, ali prosto nije bilo izvodljivo, da. Ko ti je dao ideju da se pojaviš iz publike?
Znaš da je to bila ideja za prvi koncert? Prošle godine. Da. Za prvi koncert. I toliko smo želeli to da uradimo, međutim kao nikako ne može i Filip i ja smo danima unazad pričali. Ja kažem, Filipe, hoću da izađem, ono što si pričala, ona tvoja ideja da izađem iz publike, to mi je mnogo lepo. I danas kada sam došla na probu, oni kažu kao ne može, nećeš poći da izađeš iz publike. Ja kažem, ne. Skidajte sad ovu ogradu, bila je neka ograda, skidajte ovo, ja se penjem gore, ja silazim, kako god, ne zanima me, silazim iz publike. To mi je bila želja. Onako mi baš nekako... Mi smo te čekali da izađeš i samo odjednom neko kaže, pa neće Buda. Pa neće. Mi nema gde, sve smo zauzeli, tamo čekali. Nisu te baš odmah publike provalile, ono kad prođeš, tek onda, ono, prošla je. Dobro, to mi je baš bila super ideja, kažem. I želela sam da uradimo to tako i mislim da je bilo super. Prava i žurka i koncert u isto vreme, a mnogo ljudi. Rekord. Šta sad? Rekord. Nemo mi to. A dobro, nema veze, ajde. Sigurno da se bude recimo samo po jedan taj oprošteni koncert u svakom većem gradu da si pevala. Moglo je sigurno još jedna arena bez problema. A moglo još 5. Šta da budem alava, nije mi dosta. Pa ne. Nije mi dosta toliko koncerata, pa nekako, eto, da se vratim tim putem kojim sam i krenula. I mnogi su mi zamerili to što sam odlučila da bude samo jedan koncert u Beogradu. I nekako, mislim, kako da objasnim? Da to ostanu želje. Pa jes, malo da se zaželi, ima i to. Ali isto tako, ako je posljednji koncert, ne mogu 3 puta da pravim... Onda to nije posljednji, onda nije poslednji, pa tako je. Onda vi prvi nisu posljednji, na primjer da su bila 3. Ovi prvi drugi nisu posljednji. Prošle godine si iznenadila publiku pred Novu godinu novom pesmom. Da li će tako biti i ovog puta? Pa znaš šta, hoćeš da ti kažem najiskrenije? Nećemo da vam kažem. Mislim da treba malo da ispuniram. Malo da odmarim, sad šalu na stranu, toliko koncerata i svega, hajde malo da odmorim, to jest publika da odmori mene. Bilo je previše svega. Pa hajde sad malo onako da ja da budem sa porodicom, malo da putujem. Svakako ću umeđu vremenu pripremati nove pesme, radit ću na tome, pa... Svi zaželimo. Pa ako Bog da, eto, možda... Na leto? Pa ne na leto, ali eto, ne znam kada, nekada. Možda neka nova turneja, pa ako Bog da... A šta bi menjala sad u novoj turneji? A pusti je, tek je završila. Ne sam završila ovo, ne znam šta. 100% si isplanirala. Nisam. Zašto nisi pevala poslednji kabare, placebo večeras? Mnogi su bili u... Pevala sam to sam. Ne, samo jesi, ali poslednji kabare nisi. Poslednji kabare, pa da, znaš šta, imali smo, kada smo pravili spisak, da smo dodali još tih, bilo je još 10-ak pesama, predugo bi trebalo. Bilo je još, ali hajde od tih pesama koje imamo, plus naravno gosti koji su bili pevali svoje pesme, hajde da ne preterujemo, da odaberemo one da kažem, udarnije pesme koje znam da publika najviše voli. Zato smo neke pesme izbacili, iako bih ja voljela da je koncert trajao i 4 sata, ali da ne preterujem. Vana je sve oduševila kad ste se pojavili zajedno. Vana je carica, da. Vana je, pa rekla sam ja i na bini, puno puta sam ja to izgovorila kada su bili neke kolege koje sam zaista slušala kada sam bila dete, s obzirom da sam odrasla u Hrvatskoj, puno sam slušala Vanu i uvek sam pričala, Bože, kako ova žena peva, eto, danas sam dočekala da bude gost na mom koncertu. Isto tako Marija Šerifović, koju poznajem mnogo godina unazad, i njenu majku, i rekla sam večeras, velika mi je čast što je Marija izdvojila svoje vreme. Znam da je u velikom haosu, da mnogo radi, znam da je trebala da bude večeras, pa nije, došla je da mi ispoštuje i mnogo mi to znači i puno je hvala na tome. Naravno, Nikola Rokvić, koji je naš prijatelj, posebno Filipov već godinama, koga izuzetno cenim, sve pesme njegove znam, pa isto kad sam bila klinka sam slušala njegove pesme. Naš kućni prijatelj, mi ga zovemo Kume, i naravno, posebno hvala mom kumu Aci Teviću, koji je bio večeras. Mislim da je to jedan trenutak koji ćemo zauvek pamtiti on i ja. Jedna prelepa uspomena. Da, ja sam
njega pitala, pošto nisam htela, toliko sam puta zvala, on je svaki put tu za mene, naravno, pa i ja za njega. I nisam htela nekako da ga više zovem, kume, hajde sad opet. I neko večer smo bili na slavi i ja kažem, kume, jao, bilo mi glupo te zovem opet. On kaže, pa što me nisi zvala, srce moje, ja bih za tebe. Kume, rekao, ja imam jednu ideju. Ja bih voljela da siđem kod tebe, da mi otpevamo tvoju pesmu i da otpevamo Ponoć. I on rekao, naravno. Tako da, to je bilo isplanirano i ja sam želela da mi zajedno otpevamo i jedna, kao što sam rekla, prelepa uspomena za nas. I jako se sreća što je naravno bila i kuma Bilja i Magdalena Marija Ivan, njegove ćerke. Tako da puno je večeras bilo ovde mojih prijatelja, kumova, porodica, svi su